Dejan Dragojević, bivši učesnik reality show programa Zadruga, nedavno je dao kontroverznu izjavu o veridbi Aleksandre Nilolić i Filipa Cara, poznatog kao Car. Kada je čuo za njihovu veridbu, Dejan se nije uzdržao od komentara i izneo svoje mišljenje. Nadam se da će ostati krompir, izjavio je Dejan za Pink RS. Njegove reči su izazvale mnogo pažnje, a mnogi su se zapitali zašto je odabrao baš taj izraz. Odnos između Dejana i Aleksandre bio je turbulentan tokom njihovog boravka u zadruzi, te nije iznenađujuće da su se komentari nastavili i nakon izlaska iz realitija. Izgleda da Dejan nije promenio mišljenje o Aleksandri, a njegova izjava samo je potvrdila da je neslaganje između njih i dalje prisutno. Iako Dejan nije detaljnije obrazložio svoje reči, jasno je da izražava skepticizam prema trajnosti veze Aleksandre i Cara. Veridba je samo jedan korak u njihovom odnosu, a budućnost će pokazati da li će njihova veza opstati ili će doći do razdvajanja.